danas imate priliku da vidite izložbu Slovenačke železnice koja je u priličnoj organizaciji našeg sugrađanina Josipa Webera koji je ujedno i predsjednik Udruženja Slovenaca u našem gradu. Danas imamo čast da u našem gradu ugostimo i ambasadora Republike Slovenije i ovom prilikom želim da se zahvalim na ovoj poseti. Mi smo imali kratak sastanak pre otvaranja izložbe na kome smo razmenili neke osnovne informacije vezano za pre svega grad Pančevo i odnos grada Pančeva prema nacionalnim manjinama koje žive u našem gradu, a ima ih 24 i to je nešto na što smo mi izuzetno ponosni, jer Pančevo je zaista jedan multikulturalan grad koji se trudi da delovanjem, mi odavde koji delujemo iz grada, iz gradske uprave ili iz svih ostalih naših institucija, uvažimo i prihvatimo sve narode i narodnosti koji žive u našem gradu i želimo da se oni zaista osjećaju, da osete Pančevo kao svoj grad. I jedna ovakva izložba jeste zaista upriličena upravo iz tog razloga, jer zajednica Slovenaca u gradu Pančevu postoji i nije mala, i jedna ovakva izložba je nešto što je od velikog značaja i za slovenačku zajednicu, ali i za grad Pančevo, da mi možemo ovde danas da vidimo slovenačke železnice, ali kao što je i njegova ekscelencija rekao, možemo da vidimo generalno i prezentaciju u Sloveniji. E, pozivam vas da pogledamo svi zajedno izložbu fotografija i da se uverimo u sve lepote Slovenije koja napruža. Dani Slovenije u Pančevu, prvi put, razloga ima više, 7 dana bogatog programa, ponedeljak smo imali u kulturnom centru grupu, promociju grupe Laibach i njihove knjige i dokumentarnog filma, utorak časopis Slovenika je bio predstavljen u Narodnoj biblioteci, ono što posebno želim da naglasim da je pre 15 dana stiglo jedno veliko priznanje za časopis Sloveniku da je uvršten među izuzetne časopise za grupu slavista koji koriste takvu literaturu u svetu. Znači, dobila najviše ocene i tako nam je bilo drago, smo imali prilike i nju da promovišemo.
časopis Slovenik, inače izdaje Nacionalni savez slovačke nacionalne manjine, čiji sam i ujedno i član, tako da mi je drago da sam ja imao i neki svoj, kažem, skroman doprinos da tu priču nekako poguram. Sinoć smo imali isto jednu jako zanimljivu, zanimljive događaje. Drugi put je u Panču održana misa zahvalnica za državu Sloveniju i to je bilo u katoličkoj crkvi. Znači, župnik Lojze Letelj, inače je Slovenac koji deluje i radi u Beogradu, na našu molbu došao je i prijatno su bili iznenađeni, bilo je dosta svete, pogotovo naših Slovenaca koji su posle dugo, dugo vremena umeli i to Božju službu da čuju na slovenačkom jeziku. Pol osam smo u Narodnom muzeju otvorili izložbu Znameniti Slovenci i kad smo kod toga, eto još jednom samo koristim priliku, moram da napomenem da jedan od najpoznatijih slovenačkih kompozitora, Davorin Jenko, autor melodije za srpsku himnu Bože pravde, je u periodu sredinom 19. veka, još skoro 5 godina, bio dirigent najstarijeg srpskog pevačkog društva, znači Pančevačkog srpskog crkvenog pevačkog društva, i dao je veoma veliki doprinos razvoju ne samo muzike, nego na neki način mogu da kažem i bio je pionir nekih dešavanja, možda čak i da kažem preteča turizma. Pitaćete me kako. Davorin Jenko je bio poznat u Pančevu što je organizovao balove, koncerte klasične muzike i koncerte tada nove gradske muzike. To je bilo nešto novo, jer taj vid okupljanja ljudima je bilo jako, jako zanimljiv. Zašto sam rekao preteča turizma? Pa jednostavno, ljudi su iz Hrvatske i zemalja iz Bosne i Hercegovine, a naročito iz Slovenije, organizovano dolazili u Pančevo da bi prisustvovali njegovim balovima i koncertima. Tako da kažem, on je naravno njima, ja sam to studirao i proučavao po raznim arhivama, i baš stoji da je on čak ljudima tim obezbeđivao i smešta i tako, eto, to bi bilo, eto, kažem, ukratko Davorin Jenko. Danas smo ovdje na centralnoj proslavi, kaže, izuzetno mi je drago, eto, imamo ambasadora, konzula, predstavnike parlamenta, naravno, grad Pančevo je tu koji nam je ustupio i ovaj prelep prostor. Nakon ovoga, petak smo zamislili da posjetimo najmlađima, organizovat ćemo dečju radionicu, vezano za pčelarstvo. Slovenija je isto jako, jako čuvena po proizvodnji meda i po podacima koje sam nedavno dobio, mislim da ima oko 200.000 pčelara u Sloveniji koji aktivno se bave pčelarstvom. Čak imaju svoj pčelarski muzej u Radovljici blizu Bledskog jezera, tako da eto, ako bi nekad budete imali prilike to da pogledate. Subota ćemo u kafe galerija u ulici doktora Kasapinovića da imamo veće slovenačkog turizma, gde ćemo, naravno ulaz će biti slobodan, promovisat ćemo slovenački turizam i nedelju imamo dane otvorenih vrata kada mi je naše prostorije koje se nalaze u prvom vagonu na Tamišu, po tome smo jedinstveni svet u svetu, Kancelarija slovenačkog dijasporu nas je pohvalila, da nijedno udruženje slovenaca u svetu nema svoje sedište na željezničkom vagonu. E, po tome smo i tu negde na svjetskoj mapi ucrtani, tako da. To je to, time ćemo da, eto, da zatvorimo te, kažemo, ove junske svečanosti koje se isto u državi Sloveniji praznuju povodom velikog jubileja. I sada bi, pre nego što čujemo, imamo i nekoliko malih muzičkih iznenađenja, ali bi na samom početku hteo da pogledamo jedan kratak turistički promotivni film u trajanju 3 minuta o Sloveniji. Pa bih zamolio našeg kolegu Daniela da nam pusti film i malo da pričate pogleda, evo da pogledate na monitoru. Thank you.
Veoma mi je drago da posle, da kažem, nekoliko gradova ova izložba dođe i u moj rodni grad u Pančevo. Fotografija mog drugara Blaža Kavčića i mene često putem za Sloveniju i uvek sam gledao da uhvatim neke neobične, neke zanimljive kadrove. Znači, generalno Slovenija je prelepa zemlja. 2018. godine proglašena za najčistu zemlju na svetu. 60% teritorije Slovenije pod šumom, druga je u Evropi po tome. Strašno se vodi računa da se čuva životna okolina, životni okoliš. Železnice se strašno mnogo modernizuju, nedavno su stigli nekoliko dvadesetak novih Stadlerovih garnitura, znači naravno na elektropogon, znači maksimalno se trude da se sačuva životna okolina, što će nam na neki način nama dati jedan lep primer da ga sledimo. Baš mi je drago da sam danas u Pančevu u poseti prvo slovenskom društvu, a drugo gradskoj upravi i gradonačelniku. Radujem se da grad Pančevo, kako mi je rekao gradonačelnik, ima 24 različitih naroda i narodnosti prisutnih ovde. Znači, to je multikulturan grad i baš mi je drago da su Slovenci jedan od ovih naroda koji se osećaju ovde dobro i goje svoju kulturu, svoj jezik i svoju nacionalnost. Drago mi je isto za Pančevo da se razvija i da imamo dobre odnose na lokalnoj osnovi. Veoma mi je drago isto da imamo danas ovde izložbu železnice koje predstavlja ne samo železničku strukturu, nego i Sloveniju kao takvu, i pošto zastupam Sloveniju i moju zemlju, evo, baš sam ponosan na to, na ove fotografije, na ovakvu izložbu. Kako vam se sviđa ovde danas? Kakvi su utisci? Dani Slovenije u Pančevu? Pa super, ne, baš je lepa prilika da smo došli u Pančevo. Ja sam već par puta bila u Pančevo, stvarno, Pančevo je prelep grad, a i na ovaj povod, kao što sam i rekla, stvarno je lepa prilika da se družimo i da Pačenci saznaju nešto još dodatno o Sloveniji, o jeziku, o turizmu, o privrednim potencijalima, tako da stvarno je jedinstvena prilika i hvala vam što smo ovde. Kako vam se sviđaju fotografije? Pa lepo, super ideja za ovu izložbu gde možemo evo svi da se upoznamo, ne, kakva je istorija železnice i saradnja između Slovenije i Srbije, koja je evo od uvek je bila na visokom nivou. Ja kao predsednica Slovenačkog poslovnog kluba mogu da to da i potvrdim, jer je privredna saradnja svake godine bolja, robna razmena isto se svake godine veća i puno slovenačkih kompanija je ovde i prijatno se osjećaju i znamo da će još da investiraju u Srbiju, ali drago nam je da i srpske kompanije poslednjih 5 godina više i više investiraju u Sloveniju, što je nama isto naravno Sloveniji interes da dolaze strane investicije, a pogotovo iz Srbije. Ova izložba već bila u nekoliko gradova Srbije i pre 2 godine bila i u Beogradu, u Ženičkom muzeju. I naravno, vrlo moguće da ćemo uskoro i u Vršcu i Beloj crkvi, u Vršcu u holu Ženičke stanice i u Beloj crkvi u nekom prikladnom prostoru. Voleli bismo da je to i Ženička stanica u Beloj crkvi, ali se iskreno nadam da će i ona u neko skorije vreme ipak biti renovirana i da opet čujemo ono veselo komparanje vozova sa Belocrkanske stanice.
Recite mi, što se tiče godina, ima ovo određena godina ili ste to hronološki kako? Fotografije su nastale u periodu od 2008. do 2018. godine. Tako je jedan prikaz slovenačke železnice. Ono što je najbitnije da pokaže lepotu Slovenije i sve one predele gde prolazi železnica. To je bio naš osnovni cilj. Popularizovanje železnice, mislim da je popularno kako u Evropi, tako i u svetu, jel? Tako je. Ekološki prevoz koji se usavršava i nas čekaju jako lepe vesti, jako puno pruga se renovira, uskoro ćemo imati i novu prugu prema Novom Sadu, kad ćemo otprilike za 30-35 minuta moći da putujemo brzim vozovima, eto, to su lepe vesti. Da, šta ova manifestacija znači za Pančevo? Za Pančevo to je jedan jako lep kulturni događaj, ali za nas Slovence koji nas ima zaista jako malo, znači jako puno, jer time na neki način čuvamo svoj identitet i promovišemo slovenačku tradiciju i kulturu. Kakvi su dalji planovi udruženja? Preko leta ćemo i bit ćemo i dalje aktivni, imat ćemo organizovane izlete, pravit ćemo i velike pripreme imamo za gastronomski događaj koji će da organizujemo i u Pančevu i u Kovinu, pošto tamo imamo našu podružnicu i na jesen dolazi dani slovenačkog filma, kurs slovenačkog jezika za naše članove i simpatizere i jednostavno jesen kada dođe, to su dani kulture kada radimo i ostale kulturne programe.